Dakle, ponovo, gospodine Ćiriću, možemo da saopštimo dobru vest za bivše radnike kompanije AH Mura 1. maj, s obzirom da je zasedao Upravni odbor Fonda solidarnosti i kako saznajemo da je odobrio, odnosno da se odobre sredstva za još jednu grupu radnika. Konkretno, koliko radnika, kada je bila sednica i kako to ide? Sednica Upravnog odbora Fonda solidarnosti održana je 10. novembra ove godine i na sednici je odlučeno da još 222 radnika budu isplaćena u iznosu od 9 minimalnih zarada i za taj isti period će im biti povezan radni staž. Najverovatnije do kraja meseca će biti podela rešenja ovim radnicima, o čemu će vaš radio blagovremeno informisati radnike koji se budu našli na spisku za isplatu 9 minimalnih zarada. Ovoga puta 222 radnika, koliko je to u procentu od ukupnog broja radnika? Do sada, ako uzmemo u obzir ovih 222 radnika, bit će isplaćeno ukupno 523 radnika, što je nešto više od 40% od ukupnog broja. Ukupno je prijavljeno ili podnešeno zahteva za 1286 radnika. Da li će biti prilike da se porazgovara sa predstavnicima fonda kako bi se što pre i preostali broj radnika isplatio? Mi ćemo normalno pokušati sa predstavnicima fonda, a svedoci ste da je maltene na zadnjoj podeli rešenja bio ceo upravni odbor fonda. Ne verujem da će ovog puta biti ovaj isti sastav, možda će doći predstavnik upravnog odbora, odnosno predsednik upravnog odbora, ali mi ćemo znati dalju dinamiku isplate za preostale radnike. Ja se nadam da će ono što je direktor prilikom prve podele rešenja rekao da će to ispoštovati, a evo već se realizuje prvi njegov zahtev da bude isplaćeno blizu 350 radnika do kraja ove godine. Kada već govorimo o kompaniji AH Mura 1. maj, znamo da je kompanija prodata na javnom nadmetanju, uspešna prodaja, međutim sve to sada je obavijeno velom sumnji, s obzirom da kupac koji je proglašen nije uplatio depozit, nije uplatio obećana sredstva. Da li ste kontaktirali stečajnog upravnika i da li imate nove informacije o tome? Situacija je izuzetno komplikovana. Kao što ste i rekli, kupac koji je proglašen na javnom nadmetanju za kupcem imovine stečajnog dužnika do današnjeg dana nije uplatio depozit na račun stečajnog dužnika, jer je on depozit garantovao bankarskom garancijom. I prema rečima stečajnog upravnika, najverovatnije da će do kraja nedelje on proglasiti javno nadmetanje neuspešnim i oglasiti novu prodaju stečajnog dužnika AH Mura 1. maj. Nova prodaja će ići opet kao pravno lice, što je sa aspekta zaposlenih veoma bitno, i menjaće se metod prodaje. Neće više biti javno nadmetanje, nego metod prikupljanja ponuda. E, samo da pojasnimo. Dakle, prodaje se kao pravno lice, znači celokupna imovina. Da. Tako ide, nije po delovima, a kada je već reč o prikupljanju ponuda, da to pojasnimo kakva je tu procedura. Polazna osnova je procenjena vrednost imovine stečajnog dužnika, a ona je procenjena u iznosu od 631 milion dinara. Ova metoda, za razliku od javnog nadmetanja, se sastoji u sledećem. Znači, depozit je isto 126 miliona i 200 hiljade dinara, odnosno 20% od procenjene vrednosti. Zainteresovani ili potencijalni kupci će dostavljati ponude na adresu stečajnog upravnika. Nakon otvaranja ponuda, stečajni upravnik ima obavezu da prihvati najvišu ponudu ukoliko ona iznosi više od 50% od procenjene vrednosti. To praktično znači onaj ko je ponudio, primjera radi, 317 miliona dinara, on će biti proglašen kupcem AH Mure. U slučaju da je ponuda najviša ispod 50% procenjene vrednosti, da bi stečajni upravnik prihvatio takvu ponudu, on mora da ima saglasnost odbora poverilaca.